Pa neka mačka, riba nova. Možda mu je čerka. Caki, gde si, bebice? Jesi mi sam bradovo? E, evo nam ga, evo nam ga Đorđe. Aromno. Ne smijem da poljubim omiljenog novina. Ja rekao bilo... Usta! Aj malo i ovde, kameni. A da skineš te naočare za zavarivanje? Ljudi, jeste dobri. Odlični. Sad si stariji 20 godina. To ti pričam. Ti si mršaviji 30. Pitam. Jel možemo? A koja je lepotica, jel možemo da znamo? Raspitajte se. Hoćemo izjavu, Đoksi. Ajmo. Ajde. Tu snimate? Da, da, snimamo. Pa ovdje ćemo, ajde, časkom. Ajmo, jel može ljudi? Može. Đoksi, big finale večeras. Dakle, bit će žestoko i nadaš li se pobedi? Vidi, ne nadam se, iskreno. Ja sam pobednicu imao prošle godine i užasno sam zadovoljan, ali negde, ako se ja pitam, voleo bih da mi Julija i Nikolina odu što je dalje moguće. A pošto znate svi da sam ja negde za Makedoniju emotivno zakačen iz hiljadu i jednog razloga, bez obzira na to što mi se ove godine takav užas upravo u toj zemlji koju volim najviše na svetu desio, nekako bih voleo da vidim među prva četiri Andrijanu i Mikija. Ja govorim sad, to su nekakve intimne stvari. Strašno se radujem što Hrvatska prvi put glasa. Mislim da imaju dve ozbiljne dive, Betu Sudar i Nikolinu Perković, koja nam je donela Dalmaciju i sve vreme je donosila cele ove godine. Narodnjaka ima dosta dobrih, kvalitetnih, međutim, odmah da vam kažem, meni je Šejla Zonić, ako pričamo o ženama, nešto što mi je neprikosnoveno kad su narodnjaci u pitanju. I nju bih takođe volao da vidim među prva četiri.